Privukla me njena autentičnost. A mene njegova prosečnost. A da, i godine. Njena tvrdoglavost bila je kreativna. Volala sam, što je znao tako da lupeta. Kupio me njen šarm. Umeo je da mi proda neki svoj humor. Nervirao me njen intelekt. A mene što je glup, a glumi da nije. Zapalila me njena arogancija. Mene ugasio njegov inat. Uživao sam u njenoj lepoti. A ja, što sam gubila vreme sa njim. Počnimo ljubav iz početka. Od prvog zagrljaja tvog. Mi počnimo ljubav iz početka. O nežno poljubcamo. Ljubav se gasi, a još u nama nada živi. Ljubav se gasi, ti znaš da oboje smo krivi. Zalazi sunce, ja nemam sa opava grad. Ako si budna, ti priđi mi bliže. Slušaj me sad. Počnimo ljubav iz početka. Od prvog zagrljaja tvoj. Ana! Dušice! Ajde, naručila sam pizzu, molim te da preuzmeš, idem da se duši rano. Ana! Ne da se gasi naša ljubav. Ne da da se ruče naši dni. Počnimo ljubav iz početka. Ponovo zagrli me ti. Ti si slučajno došao ovde, jel? Slučajno sam postoji. Slušaj, ne seri. Loš si filozof. A ti mi pomozi da budem bolji. A se stvarno trudim da neke stvari promenim. Slušaj, jedino što menjaš, to su te tvoje uniforme, znaš. Ti si dečko izgubio sebe, razumeš to? A ti mi pomozi da se pronađem. E, kupi se odavde. Izlazi iz moje sobe, ti jasno, idi! Taj stav nas i dovaz ovde. Slušaj, šta će mi neko ko nije nikad tu kad mi je najviše potrebno? Molim te, shvati da ja moram da radim. Ja moram da radim, ja ne mogu da budem sa tobom, razumiješ? Pa da ti je stalo, ti bi bio. Na tebi je lako, ti imaš Ćaleta i Kevu koji ti pomažu, imaš lovu. Slušaj, ostavi mi matorca na miru. Ti si zaboravio kako su ti zvukli tu tvoju praznu glavu. To si zaboravio, jel? Izvini. No, nećemo više da pominjamo matorca. Dokaži mi samo, ajde, dok ovako. Koji je ovo put? Dok ovako. Ajde da... Šta da... Da... Pro... Da. Na probu. Šta da probu? Opet da... Šta? Pa da... Um,
Dobro, dobro. Neco, ova, ja bi sad uzem ovu picu, mislim, ta jedna ti dovoljna je onako, je, hajde. Kako što ste slatki. Idem! Otišao sam! Kako vam nije pijet? Ćao, Kjo. Ćao, što mi si jedi? Ovo što si dan? Evo bre, ništa nisam. Pa što kad već radiš u pizzeriji? Dok liš? To ste negde na kraju rekli. Ja vam kažem, narod je uvek u pravu. I narod odlično vidi. I zato ste vi jedan jedin ili dvojica... Kako se ponašaš bre, koja si direktor neke aviokompanije? A ne običan raznosač pizza. Upravo zato. Niste zato što su brojevi toliko dobri... Opet će to da traje, a? Što ti pitaš ili džav? Svi se pitamo, ko zna kome si još dužan, ne mogu noću da zaspim. Ako je moguće da neko ne govori istinu, a da u javnosti mora ispada da govori istinu, tim gore po poligraf, tim gore po argumente. Govorite o međunarodnoj podršci. I posle svega opet on. Zameram sebi što sam sa njim izgubila samokontrolu i zaljubila se neplanirano kao nikad do sada. Ali ova zaljubljenost je nekako drugačija. Traje i traje i nikako da prođe. Sigurno sam u to da me privukao broj njegovih godina jer mislila sam ipak bi mogao nečemu da me nauči. A onda sam shvatila da godine ništa ne znače, da je emotivno nezreo i tad je već bilo kasno. Ipak mu se radujem kao malo detalje u sebi. Jer on to ne sme da zna. Čini mi se da me više nervira nego što mi prija i tada mrzim što ga volim. Iznova mu se vraćam. Iznova mi se vraća. Zdravo, mladiću! Gdje si? Gde si neco gastarbajteru da radiš, a? Nemoj da uzemaš. Šta ima? A? Čekaj, bre, čoveče. Da pređemo na stvar. Ovo je, to je moje. A ovo je, voila, tvoje. Hm? Ovo stvarno. Ne, bo razvira skrivena je kamera, samo nisam da ti kažem. Normalno je stvarno, šta ti bi? Ne, nego ja nisam očekivao. Pa dobro, potrebalo par dana, ali smo završili. Ako imaš pravi telefon i pravi ljude, sve sam završio, znaš i sam. A kada je tebe da krenu? Za par dana. Javit ću ti. Znaš kako... ali... Šta? Čekaj bre, Nemanja, šta li, nemoj sad da mi se predomisliš, šta je s tobom, čovječe? Slušaj, pozvao sam mnogo ljudi. Mnogo kontakta sam pokrenuo da bi ovo završio. Ako me zezneš, ne računaj na mene više, znaš? Ajde, glavu gore. Ne, ne poznajemo se. Kokice, mogu da ti padne u krilo?
A ljubav sigurno ne. Prijetno. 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 Sam moj imel poti za mjesec njegova. Da nisam ja pedoža. Ko je bio na lik? Ma nisam, ne, rekli smo nećemo više tamo. Slušaj me, ajde. Slušaj, slušaj. Ajde da dođeš sutra kod mene uveče da se počastimo. Kojer? Što ne važi? Ali što da se počastim, šta je? Si dam li kišti? Nije ga pizdu materinu. Što ti? Idi. Nemoj se ljutiš, mislim, ne, nije da nam potrebno neki razlog za srećati. Idi, ajde. Što? Stvarno, što ti je? Idi. A što? Ana? Idi! Šta je? Znaš. Opet zaboravio, a? Ponovo sam pokušala da sastavim konac koji se nebrojeno puta pokidao. Obnovili smo vezu iako sam osjećala da će sve ponovo biti isto. Ne verovala sam da je njegovo pojavljivanje na mojim vratima sve samo neslučajnost kako je on sam rekao. Strepim da ova ljubav opet ne postane agonija koji se ne nazire kraj. A ako se to desi, bojim se da bi mi se srce pretvorilo u Antarktik. Moj napušteni kontinent pokriven večitim ledom. A kad se ne bih bojala, priznala bih sebi da je razlog svemu ovome i uvek istom ishodu sopstveni inat, ali i njegov. Međutim, taj isti strah nas istovremeno i parališe i inspiriše. Moraš. Moraš. Sedi s papirem. E, čao Nemanja, kako si? Si dobro? Žake, a ne na drugarica čoveče. Šta radiš? E, slušaj, danas je Ani rođendan. Pa znam, naravno se zaboravio ga nisi ni čestito. Nego ti lepo dođi, sad se večera si skupi, izvini se, kupi neki lep poklon, znači skup, molim te, nemoj nešto da... Pa, normalno, ako gospodin čovjek kupiš poklon, dođiš na žurku, malo cirka cuga, ovo ono uživo, ne? Evo, Ivan, ajde, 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 Na, tamo, vamo. Evo ništa, Ana sad došla, danas je rođena taj muž. Pozdrav, teta Miro. Evo, pozdrav, teta. Dođite i vi ako možete, mislim. Oće, oće, sad ću. Dobro, jede, mama, jede. Ajde, čućemo se, ne mogu sotiću. Ajde, ćao. Ćao. A? Boli, da lažeš tu. Eko, nisam ne videla. Pa ništa, tu sam uzela jedan kule, a? Dobro je, dobro je. Si dobro. Danas
sam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Ani rođendan, rođendan, rođendan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela! Izađi, molim te. Dobro. Kako hoćeš. Stvarno ideš? Da. Jel moraš? Molim. Nemanja, moramo da se vidimo. Kasno. Kako kasno? Putujem. Kuda putuješ? U Italiju iskrsa neki posao. Znaš situaciju. Ne, Nemanja, ne znam nikakvu situaciju. I da ti si pritom sada zaposlen, ne razumem uopšte. Ja pa nisam više. Dobri, kad si mislim da mi vavisiš o svemu? Hteo sam, kad sam mogao. Ti si mi prekidala kad sam želao. Prosto nije bilo prilike. Izvini. Ti ne znaš ni jezik, ja ne znam šta se foliraš, kakva je Italija, šta pričaš ti, bre? Jezik ću da naučim, a moram da uradim nešto od sebe, pošto vam ovakav kakav jesam ne odgovaram. Volim te. Molim te, kreteno, nema da ideš, molim te.
Thank you.